Pozdrav svima ljudi, ja nas ovdje. Danas ću vam pokazati kako da skinete pjesmu sa YouTube-a. Naprimjer, koju god želite pjesmu. Pa idemo. Treba vam YouTube. I otvorite još jednu stranicu. I gdje kucate ovo, pošto ja ne mogu zoomirati, malo bolje pogledajte. Ovdje bi trebalo da bude. Ok. Ovdje nema. Pošto meni onaj ne radi slova V, morat ćemo naći neđe slovo D, a da, evo ga. Cornerven, tu YouTube, tu MP3. Normalno. E sad, otvorite. Dok se ovo otvori, odmah ovo prvo kliknite ili ako koje god vama bude. I pa vraćamo se na YouTube kad se ovo učita. To je normalno. Ok. Sad izbrišemo ovo ako vam bude i šta? Vrati meni. Posto izbacila me sad da vratim tamo samo. I kao što smo rekli, idemo u ovo. I izbrišete ovo. Ako vama bude tačnije. E sad, vratite se na YouTube. Pa, evo, ukucite pjesmu koju želite, ali ja ću ukucati. Ok. Trebalo bi mi da se izbaci. Čekaj samo. Htio sam rastaviti pjesmu Moja stvar, ali iz nekog razloga mi ne želi otvoriti. Da, evo ga. Moja stvar, rasta. Samo sad uniđite u pjesmu. I sad sačekajte. Dok se video učita. Vi ako želite slušati pjesmu, dok skidate, pustite, ali ja neću, pošto snimam. Sad samo kopirajte ovo ovdje i pritisnite lijevi klik i kopiraj. Sad, kad uđete, malo. Kad uđete, pritisnite zalijepi i sačekajte, pritisnite download i čekajte dok se skine. Normalno sad ćemo mi sačekati malo, a mi ćemo pustiti pjesmu.
saslušat ćemo pjesmu, a sada samo se otvori i začekajte. I evo da, pjesma je počela. Tako da uživajte mi. Ali dok malo pustit ćemo malo jednu pjesmu koju je Aki 2002 puštao na mene. Kao da sam jako neki rasta i to što je pravio na mene, reakciju na mene i na zamjenske čera. Ali ako ćete danas neću hejtovat i već. Ona voli moje dredove, voli moje najke, voli moje hedove, mirišu koji iz bajke. Voli sve što kažem, voli kako nosim stvari, voli moje tetovaže, ona voli sve što radim. Ona voli moje dredove, voli moje najke, voli moje hedove, mirišu koji iz bajke. Voli sve što kažem, voli kako nosim stvari, voli moje tetovaže, ona voli sve što radim. Polako me hvata, mala euforija, ona je prava, seks laboratorija. Ali kad je skinem iz Armani Emporija, u krevetu je ispod mene inferiornija. Polako me hvata, mala euforija, ona je prava, seks laboratorija. Ali kad je skinem iz Armani Emporija, u krevetu je ispod mene inferiornija. Ma voli moje dredove, voli moje najke, voli moje hedove, mirišu koji iz bajke. I voli sve što kažem, voli kako nosim stvari, voli moje tetovaže, ona voli sve što radim. Ona voli moje dredove, voli moje najke, voli moje hedove, mirišu koji iz bajke. Voli sve što kažem, voli kako nosim stvari, voli moje tetovaže, ona voli sve što radim. Idem kod umičaje, pogledaj je svako, kažu mi da pucalo mi je I nema sumnje, nije lako, kada čuju da mi nine izlazi. Rano je hvata, jaka euforija, zna da tu na krevetu je moja teritorija. Ali ni posle 3 sata nije se umorila, u očima je vidim da bi opet to ponovila. Polako je hvata, jaka euforija, zna da tu na krevetu je moja teritorija. Ali ni posle 3 sata nije se umorila, u očima je vidim da bi opet to ponovila. Jer voli moje dredove, voli moje najke, voli moje hedove, mirišu koji iz bajke. I voli sve što kažem, voli kako nosim stvari, voli moje tetovaže, ona voli sve što radim. Ona voli moje dredove, voli moje najke, voli moje hedove, mirišu koji iz bajke. Voli sve što kažem, voli kako nosim stvari, voli moje tetovaže, ona voli sve što radim. Idem kod umičaje, pogledaj je svako, kažu mi da pucalo mi je I nema sumnje, nije lako, kada čuju da mi nine izlazi. Idem kod umičaje, pogledaj je svako, kažu mi da pucalo mi je I nema sumnje, nije lako, kada čuju da mi nine izlazi. Pa, da ste uživali, ja jesam i vidimo se u sljedećem klipu. Pa!